Ja sam Teodora Puškarević iz Beograda, 94. godište, treća godina Beogradske poslovne škole u Beogradu. Pa zato što sam smatrala da svako ko može treba da ode u Ameriku, jer je to jedno potrebno iskustvo svim mladim ljudima i što se tiče posla i što se tiče nekih obaveza koje ne znam da li su u prilici ovdje da iskuse i što se tiče života jednostavno u nekoj stranoj zemlji ili na nekom drugom kontinentu. Pa jeste, da, poslodavci menjaju mišljenje, mislim što na kraju nije ni ispalo ništa strašno. U prvom trenutku meni je izgledalo kao da se ceo svet srušio. Poslodavac je jednostavno promenio mišljenje, nije želeo da me zaposli iz njemu poznatog razloga. Međutim, koliko god to delovalo stresno i koliko god oko i vize i oko odlaska, pošto je to bilo manje od mesec dana pre nego što sam otišla, sve se na kraju sredilo. Našli smo i drugi posao kojim sam ja bila vrlo zadovoljna. Sad, iz ove perspektive, možda čak i bolji nego taj drugi na koji sam trebala da idem, gde poslodavac nije hteo da me zaposli. Tako da, u principu, sve se sredi, samo je pitanje koliko će to neko stresno da shvati ili neće. Jeste stres, ali sredi se vrlo lako. Poslodavac za koga sam ja radila, cijela kompanija zove se Hands-on Enterprises. Oni imaju u Ogunquittu, u Mainu, mestu gde sam bila, imaju 3 hotela. Ja sam radila u hotelu koji se zove Juniper Hill Inn. Posao mi je bio housekeeping. Za poslodavca i za posao zaista sve pohvale. Apsolutno svaka stvar koja je bila naznačena na job offeru bila je ispoštovana, ako ne čak i više od toga. Kompletan menadžment tamo, znači počevši od human resursa preko menadžera, supervizora za housekeeping, svi su vrlo su otvoreni za komunikaciju, prijateljski nastrojeni. U principu jedna stvar je najbitnija, to je da svima bude prijatno i da posao bude dobro obavljen. Posao jeste težak, zahtevan je, radi se malo sati na mnogo dana, 36 sati na 6 dana, ali u principu zbog cijele atmosfere koja je tamo, apsolutno se isplati. Da, imala sam drugi posao, radila sam u prodavnici, to je faktički proizvodnja, pa je onda prodavnica garderobe muške i ženske, nominalno duksevi, majice, ženske i muške. Mountain Tops se zove u Ogunquittu, kao prodavac. Satnica je bila isto 12:40, kao i na prvom poslu. Prezadovoljna sam tim poslom, zato što oni ne zapošljavaju još uvek studente na J1 vizi kao prvi posao, ali većinom, pošto imaju više lokala, jedan je u Ogunquittu, jedan je na Perkins Cove, koje je mesto 10 minuta pored. Ja sam radila u oba, kako koja smena. Vrlo su otvoreni za bilo kakve dogovore, bukvalno raspored možete da tražite sami. Vlasnica koju sam ja sticajem okolnosti upoznala, ona je vrlo otvorena za bilo kakve sugestije, za određeno radno vreme, recimo kada radnici u radnji osete da posao opada, ona je vrlo otvorena za sugestiju što se tiče vremena otvaranja ili zatvaranja prodavnice, tako da je i za njih isto sve savršeno. Pa zadržala sam se na istočnoj obali, išla sam tu neka okolna mesta, bila sam u Saku, bila sam u Portlandu, u Portsmouthu, bila sam u Bostonu, New York naravno i najviše sam vremena provela u New Hampshireu u mestu North Conway. Pa već sam se odlučila, nadam se da ću da dobijem vizu i da odem ponovo. Iskustvo. Samo iskustvo, znači sve od posla preko života na drugom kontinentu. U principu mene kada neko pita kako je prošlo, ja kažem dobro je, zato što svaka pojedinačna sitnica u vezi programa je avantura. Meni je jedan običan odlazak u prodavnicu u jednom trenutku predstavljao avanturu, jer nisam znala gde se nalazi niti šta treba da kupim, ali iskustvo.
jeste, okej, zaradi se, svi pričaju o zaradi, kome je to bitno on će da zaradi, kome nije bitno on će da potroši, da zarade mogu svi, ali iskustvo je fenomenalno.